Da momci, dobrodošli u zvanično prvi video FIFA 22 na Balkanu. Kad ćemo započeti tu karijeru s našim timom i kad ćemo se konkretno baciti, uskoro definitivno, ali prvo radimo taj review ovog moda. Uglavnom, ovo je mod za FIFA 21. Toliko je fantastično urađen da prosto sam morao snimiti klip. Imao sam mali poteškoća, klip je trebao dosta ranije izaći zbog tog squad fajla jer glupo je malo da ne vidimo Messija u Parizu i tako te stvari. Mod je brutalno urađen, sve novine u novoj sezoni što će biti tu su u ovom modu. Aj prvo da krenemo od menija, meni je fantastično urađen, stvarno nemam šta reći. Mislim da je bilo dobro da se... bacimo na dresove i na transfere da vidimo kako je to sve urađeno, mislim ja sam video i stvarno je to odlično. Urađeno, ovdje imamo za PS5 joystick, znači mogu reći da igram PlayStation 5, u stvari ne igram, igram na kompjuteru, jer mod je samo za PC. Ajde da se bacimo u Premier Ligu, možda prvo do... ajde do Manchester United, Manchester United je radio lepe transfere i da vidimo ujedno dresu, znači to su ti novi dresovi. Uglavnom ti transferi, tu i Jadon Sancho, stavit ćemo ga odmah, urađena i mod za grafik, urađen je mod za fiziku, toliko je lep urađen. To su i Parizovi novi dresovi, meni su, iskreno meni su ovi najlepši, ne znam zašto, ali toliko su meni lijepi, uživaju, ovi su nekako previše drečavi, ono nekako klasika, ovi su, nije ni ovaj loš brate, ali nekako, ne znam zašto li nešto su mi ovi najlepši. Tu su i dresovi Liverpoola, ništa posebno Liverpool, neću da ništa kažem. Uglavnom, tu je Ramos, aj stavimo Ramosa sem Paredesa, Marquinhosa ćemo stavimo gore jer sam čuo neke priče da bi trebao Kimpembe i Ramos biti tu, a Marquinhos naprijed, ne znam sad kako će iskreno biti. Ramos ajde 89, manje više u redu, Messi 93, ajde dosta ni to je skroz u redu. Marquinhos isto bi možda trebao dobiti 88 overa, ali on je fantastičan bio. Hakimi možda 84. Tu je i Bayern, počnemo pogledamo i Dortmund. Dortmund moramo pogledati rating jer je Dortmund isto imao dobru sezonu. Uglavnom i Bayern imao fantastičnu sezonu. Lewandowski mislim da je zasluženo 93 overa, ali dobio posle. Kimmich 90, možda 89, eto Kimmich, ali 90 nije ništa previše jer je stvarno momak u kontinuitetu već godinama. Goretzka 88, zasluženo bez sumnje. Boatenga su možda mogli izbaciti jer Boateng više nije u Bayernu, trenutno nema klub. Sa ne 86, ne stvarno da ja sad nešto forsiram što su Bayernovci, stvarno su imali svi onako solidnu sezonu. Davis 85, ovo iskreno možda je Davis 84, je možda bilo realno. Davis 83, sad 85, ne znam da nije malo puno Davisu. Jamal Musiala, sad 84 mislim da je realno, Upamecano možda 82, ali eto stavit ćemo ga sem Boatenga koji nije više u Bayernu. Haaland 87, malo me ovo začudilo zašto Haaland samo 87, Haaland iskreno 88 minimalno od 89, 88 definitivno je trebao Haaland dobiti. Billingham isto 81, bukvalno 80, ajde to manje nije ni bitno, toliko manje više nije bitno, to mogu ja urati. Malen, taj novi transfer, nije se ništa posebno pretrgo ni Dortmund sa tim novim transferima. Ajde započet ćemo mi baš ovakvu utakmicu, uglavnom vidite i face update su isto fantastično urađeni. Ajde mi uđemo u utakmicu pa ćemo poslije ući karijeru da vidimo novosti mali u karijeri, pošto sam ja ipak karijera kanal. Tu je gameplay mod, face update mod, vidite i trava baš onako fantastično urađena, iskreno. Vidimo ovamo i reklame su isto dobro urađene. Ok, vidim i kamera je druga, ali iskreno meni je bolji FIFA mod za fiziku, za gameplay, ali dobro. Nije uopšte loše, stvarno mi se sviđa, nije baš onako full odrađeno. Šutevi mi se sviđaju stvarno. Znači, bukvalno sam zahtio šutem po visu, lopta je otišla pored desne stative i... Dobro, pričao su oni za travu da će nešto urati ovako nešto. I stvarno sviđa mi se taj detalj za travu, baš je dobro odrađen. A da ne pričam kako moram pohvaliti truvod za ove dresove što su urađeni, jer stvarno sve pohvale. Dobro, idemo mi sad pogledati karijeru i taj isto review da uradimo, to me jako zanima, ipak sam ja karijera kanal pro tome. Mislim oko karijere s većinom otam, ne karijera ko karijera, da ja sad kažem da sam samo na karijeru opredeljen, nego u karijere radim dosta stvari, prema tome na to mi se najviše kanal opredeljuje.
Uglavnom, ajde pogledamo kako je ovaj da je urađen. Uglavnom, znam da su novi outfiti stavljeni, što mi se vrlo sviđa. Uglavnom, vidite koliko veći izbor ima, što bi volio da se desi u... Mislim, nešto da EA prilagodi, ali definitivno bi trebali više nekih, nekog izbora dati, jer meni se ne sviđa, iskreno, imate par onih košulja, stavite majicanih s kragnom i to je to, bukvalno, meni se to uopšte ne sviđa. Ovako, ovaj veći izbor, nekako moderni, je... Daj mi ovo, da li može? Ja ću ovako, samo mi daj neki shorts, neki... Daj mi, molim te, shorts neki. Neću... Pa neću gaćeva samo, druže, daj da... Neću ovako da se pojavim na presu. Dobro, ajde, neka bude ovo najviše me posjeća na leto. Ajde, ajde, uzet ćemo Norwich, pošto planiram na drugom kanalu napraviti karijeru u FIFA 22 s Norwichom. Ajde, počnem, znači ovo je taj start meni. Ajde, nije ništa pretjerano, ono, samo boje promijenjene, ništa posebno. Dvim ovdje, ovdje se već vidi, znači, razlika, promijenjen je raspored i ovo nije čak ni loše, nekako u prvom planu ovaj, ovdje squad, ovdje sa strane, možda, ovo nekako posjeća na Ultimate Team i ovo nije loše, mislim, samo što na Ultimate Teamu preko celog ekrana, onaj, squad, ili mi se čini, ne, nije tako, ali uglavnom na tom nešto fazonu urađeno, samo, uglavnom, ajde ću uteći. Uglavnom, to je neki Norwich, Rašica, Colis i došli još jedan momak, dobro, osim Gilmura, njega neću spominjati. Sviđa mi se Norwich, znači, vjerovatno ćete gledati ovu karijeru na drugom kanalu, pa bacite subscribe, imat ćete link dole u opisu mog drugog kanala i ja ne znam više šta bi mogli, iskreno, review je urađeno, uglavnom. Ultimate Team ne možemo urati jer to ne može se uradi, prosto. Prema tome, mislim da ste uživali ovom klipu, gledat ćete dosta, eto, klipa dok ne izađe ta FIFA 22 u ovom modu, stvarno onako lepo urađen i mislim da dođe lepo za promjenu i može se strpjeti realno do nove FIFA. Samo ako, samo da ne bude da je ovaj mod bolji od prave FIFA, bit će sve super, bit će sve super. Uglavnom, to je bilo to, nadam se ste uživali, ostavite subscribe ako još niste, nadam se ste uživali stvarno u klipu, lajkujte i vidim se vrlo uskoro, pozdrav!